D'accord. Može, može. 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 Kaj bruji motor u biti. Ali nije naš. Da. Ali nije naš. Koliko je ono konja? To vam je ovako, znači... to vam ima negdje oko 350 konja. Onaj njegov tamo Rimčev ima 1088. Čekaj, on je tu, nisam je... Dole, znači još kod... Je. No, dole. Da, od njega sam gledao na sajmu. Ovoga, nizak je to, ne znam, jedino se... Da, one na sajmu je bilo, onaj 1388, ovo je kao slabiji model. Da, da, da. Sto konja, pisati u rogu. Treba stati, ne? Pa staje bez problema. Da. Zalijepite. Sve neugodno. Zajebani u prometu ne čuješ ga. Za pješaka. Trebaš tamo trubiti. Da. Ljudi konzerve na metu. Znači, on se sam abditira, recimo, sad je baš dobio novi program, pek doće sam sebe skida te programe. Znači, sam se parkira i sam izlazi iz garaže, recimo, ne moram ja izlazi na van, čim čuje ključe, on se upali i dojde pred tebe, bro. Ko ono, ne. Ovoga, to je jedno, a drugo, recimo, mora sam voziti. A to smo vidjeli po internetu, ono stvarno čudo. Da, recimo, dojdemo tu sad na autoput Zagreb i do Splita, ja moramo igrati belu tu. Znači, maksimalna brzina mu ima 130. Ne da više, u tom modu. I onda prilagođava, ako ovaj auto stavlja prije, onda on razmak stavlja. Imamo i radio. Da, čak i radio. Čak imamo i radio. Evo nema jedan, dva motora, koliko ti motora? Četiri motora. Svaki motora, tako i ovo je Rimče. I dole je podvoz je skroz kompletno, moja baterija, ne? Da. Nije on je lagan, on je 2400, on je težan. I zato je tako ovoga, kada da velim, slabilan je, nije on ono sada... Da samo tak pobjegne nekud. Da, mislim, ali mi preskačemo auto, to je sekundi, to da. Preskočiš ti si... Bruto. Da. Kako se policija odnosi prema tome? Pa dobro, ne vozimo se baš tako. Stalno. A opet se ne odnose u stvari. Njih to ne zanima. Da. Još i briga šta je, kakav je motor. A ono kad se vidi na sajmu od ovog Rimčeva, taj motor kak je mali. Čovječ, to je nevjerojatno. Ne možeš ga kaj vidjeti, jeba te veli 600 konja. I još jedan takav i onda tih 1010. Evo, recimo sad ću ja to demonstrirati. Evo. Znači sad ja ne radim ništa, znači volan, ništa ja ne radim. Cesta ide levo, volan ide levo. Čuje, kako on trenutno snima pa ili ima već snimljeno? Trenutno snima, znači polovicu trake, recimo sad mora stati, naravno, ne. Njega možete slušati tu na anteni, radim danom poslije podne. A za nekih 15 minuta možete čuti našu Katarinu Muškatelo. Jer ja idem kući, ja sam Bojan, hvala vam na društvu. Još samo da odgovorim na ono pitanje. Ali recimo toga buni sad, on ne zna kam, on bi išel desno, ja hoću lijevo. Da, da, čim nema ruba ili ovog rubnjaka, on pogubi se totalno. A kako je na autocesti? To sam gledal na... Na autocesti je okej. Okay. Ili recimo interesantno, ja sam ga probao, išao sam Zagreb, sam sam išao. I recimo svakih 10 minuta po ovakvim lokalnim cestama, on vam tu pokaže ruku, moraš lovit volan. Da, tek toliko da... Tako samo da ga osjeti i opet on je u onom modu, ne? Ako ne napravimo to, ne? Onda počinje... Ne, onda ja sam rekao, nećemo ništa rekao. I tu dole kod groblja, kod Mućne reke, ona ravnica dole. Ovoga, evo tate mojega da ga zgazi Tesla busreta. Stari je.
ne jebimo ništa. I onda, nisam to napravil i jednostavno je upali sva četiri žmigavca i auto zaustavio na sve ceste. Jako točno misli ko da je čovjeka kap udrila. Da. Si mrtav jednostavno, ne?